Evo. To je strašno. Ajde za rogu. Može li izaći sad? Kako je ovaj mogo parkirao ovako, nije mi jasno. Strašno baš. Jel može ona? Ona opet pravo. Uću ja za volan, majke. Da se pomičeš, ajde Boga. A da gurnemo na sivoga. Ona ga samo vraća. Pa da. A daj može izaći, brate, šta je? Može iz prve izaći. Tražili smo, nema ga. Pa svi tražimo tu već 15 minuta da možemo van.